opština Pirot je bila partner gradu Nišu na projektu imovina lokalnih samouprava u procesu evropskih integracija i jedna od aktivnosti na projektu je bila i izrada koncepta plana upravljanja imovinom, jer pravi plan imovine moći ćemo da upišemo posle odredbi zakona o javnoj svojini tek kada sprovedemo postupak do kraja sa direkcijom za imovinu. Naime, mi popunjavamo NEP obrasce za celokupnu našu imovinu, što i znači nepokretnu imovinu i objekte i zemljište i šaljemo direkciji za imovinu. Onog momenta kad dobijemo potvrdu od direkcije, sa njom idemo u katastar i po upisu, znači kao javna svojina, onda moći ćemo i da radimo plan upravljanja imovine onako kako je u skladu sa zakonom o javnoj svojini. U toku projekta mi smo dosta odradili, znači od 6.500 objekta koji su upisani kao negde korisnik, negde vlasnik, opština Pirot. Mi smo negde oko 5.000 NEP obrazaca poslali. Direkcije od toga smo negde oko 1.000 dobili potvrda i znači predali katastru i to je sada po zakonu o javnoj svojini opštinska imovina. U toku je obuka zaposlenih na softverskom rešenju za ove poslove i u toku je prikupljanje podataka od osnovnih škola, čija je imovina takođe opštinska, doma zdravlja, apotekarske ustanove, mada tu ima problema u delnom bilansu jer nisu tačno evidentirane katastarske parcele i morat će aneks delnog bilansa da rade da bi se znalo tačno ne ovaj objekat nego i katastarska parcela. Oni to nemaju, znači to će malo težiti posao i produžiti evidentiranje opštinske imovine. Zatim tu je dečija ustanova. Znači, u toku je prikupljenje podataka, po završenoj obuci radit će se popunjavanje NEP obrazaca koji softversko rešenje nudi tu opciju da automatski mogu da budu popunjeni obrazci i po dobijenju potvrda od Direkcije za imovinu Republičke, naravno, vršit će se upis u katastru. Ovo je bitno zato što do sada nismo imali na jednom mestu celokupnu imovinu opštine, nešto je bilo kod nas, nešto kod javnih preduzeća, nešto kod korisnika, kao korisnici i dom zdravlja i apotekarska ustanova i osnovno obrazovanje. Znači imat ćemo celokupnu imovinu. Kada budemo bazu podataka napunili, da tako kažemo, i završili posao do kraja, mada do kraja nikada, jer svaki dan ide jedno se otuđuje, drugo se nabavlja, znači baza će stalno biti ažurirana. Onda ćemo vršiti kategorizaciju imovine, ono što je neophodno i što je potrebno za nesmetano obavljanje izvornih i poverenih poslova, to ne može da uveća prihod budžeta opštine. Zatim, sva ona imovina koja služi za, da tako kažem, diskreciona, za socijalne potrebe, kulturne, sportske i druge potrebe naših građana, znači to je druga kategorija, ostaće i ostaće na kraju treća kategorija koja će služiti za komercijalno poslovanje i za uvećanje prihodne strane budžeta i smanjenje rashoda. Tek onda, znači kad završimo posao do kraja, znaćemo šta ćemo dalje.